tome. Ne vidiš ništa loše. E sada, novine su pisale o tome koliko si ti tih plastičnih operacija imala da bi mogla da se nazoveš kraljicom. Hoćeš da nam kažeš? Pa, otprilike 6. Aha, jel hoćeš da nam kažeš šta tačno? Dobro, usta to vidimo, naravno, to se vidi. Popitajmo nešto. Ne kažem, ja vidim još nešto. Ti vidiš još nešto. Kaži Tijan odmah na početku pa da završimo tu priču. Svi će to pitati. Pa, grudi, nos i jagodice. Grudi, nos i jagodice. Da. A čekaj, znači više puta ili samo jedan? Da, ponavljala su se. Ponavljala si? Da. E sad, Milić je pitao, pre nego što si ušla, te pitan koje su ti boje oči. Milić, evo ja ću umjesto tebe. Koje su ti boje oči? Plavo-zelene. Ti si samo dodala da ti budu izraženije? Naravno, da. Aha, kontaktno s očima imaš, da, ali tako? Dobro. E sad, kažu da je jedan od uzroka nezadovoljstva žena koji imaju preko 20 godina. Koliko ti imaš godina? 23. Nezadovoljstvo izgledom i da je to postalo popularno u čitavom svetu u poslednjih godina. Se to zove sindrom ogledala. Nema veze da li imaš 20, 40 ili 60. I šta je sve uticalo na tvoje odluke da promeniš svoj fizički izgled? Pa, smatram da u Srbiji dosta devojaka ima i silikone i svega. Eto, ja možda sam malo preterala, ali ne u toj meri da bi sad... Pa, Rako, nemoj sad, molim te, čekaj, gošća. Dobro, rećeš ti svoj stav, reće ti Tijana, dobro. Nećeš da je lažeš normalno. Pa, dobro, nisam pitala za mišljenje. Da, kaži, kaži, misliš da si malo preterala? Da, ja sam svesna toga, ali meni se to dopada, tako da to mi je najvažnije u suštini. Da, ti si svesno išla svaki put na novu operaciju. Da ti se nije dopalo, ti to više ne bih radila. Naravno. Da. E sad mi reci, da li si dobila možda sad više samopouzdanja? Pa ne, imala sam i ranije više samopouzdanja, ali sada mi se ovo dopada i... Da, da. Dobro, ti imaš još jednu drugaricu koja, nažalost, ovdje danas nije sa nama. Da. To znači da ste vas dve jedna drugu podržavale u tim odlukama? Naravno, da. Da, i zajedno ste to radile? Da, da, da. Da. I jednom prilikom si ti rekla da imaš potpunu podršku porodice, jer su ti ljudi to uglavnom pitali. Jeste, da. Da, i svi te podržavaju. Svi su me podržali, da. Da. Dobro, a reci mi sada... Ako bi se vratila, recimo, jedno 5 godina nazad, ili ima tome 5 godina kako si prvi put promenila? Pa, ima čak i više, da. I više od 5. Jer bi ponovo sve isto radila? Isto, ništa ne bih promenila. Ništa? Ne. A šta se promenilo u tvojom životu od tada? Pa, u odnosu na operacije... Da, pre 5-6 godina. Da, kad si se promenila fizički, pošto promene su zaista izrazite. Ja kad sam videla tvoje slike nekada i sada, stvarno, je to velika promena. Pa, jeste. Mislim, nije se ništa promenilo u mom životu, osim mog fizičkog izgleda. Da, ti to donelo nešto kao neke poene, ne znam. Jel ti muškarci više prilaze? Da. Više ti prilaze sada? Da. Dobro. E sad, tebi je, neko bi rekao, bilo lako da postaneš zapažena u Srbiji preko noći, tako što te neko slika u nekom noćnom klubu, ali tako? Bilo i ta slika je osvanula. Da. I kako si ti osjećala u tom trenutku? Pa, bilo mi je malo šokantno, nisam se nadala tome, sve je to spontano, nisam išla s tom namerom, ja sam izlazila kao svaka normalna devojka, ali prihvatila sam to kroz par dana. Da, i čak i posle si, kako sam ja shvatila, počela čak u tome i da uživaš. Da. Da, dopalo ti se. Da, da. I kako izgleda biti zapažen u Srbiji preko noći? Pa, bilo mi je prvih par dana interesantno, ljudi su samo o tome pričali, ali... Kasnije. Sad je već počelo da bude malo neprijatno u nekim situacijama. Da, da, da. Imala i neprijatnih situacija. A recimo, kad prođeš ulicom sada, da li ovde u Beogradu gde si trenutno, studiraš, jel tako? Da, da, da. U kom si fakultetu beš? Na više poslovno. E, si završena godina i ti koji imaju? Ne, druga. Druga godina. Je li imaš sad te komentare kojih možda pre nije bilo? Ima i loših i dobrih komentara. U suštini ljudi ne mogu da mi u lice kažu ono što vidim da komentariše i pišu, ali ovako... Ne vidim ništa loša samo o tom. Da, uglavnom, verovatno komentarišu kad te prođu, pretpostavljam. Ne. Videla sam na onim forumima. Dobro, to forumi, oni za svakog tu imaju svoj komentar, jasno. Da, ali ovako, dosta ljudi me isto podržalo. Da. E, moram još nešto pitala, profesori na fakultetu? Pa, sve je okej. Sve je okej, stvarno? Da. Dobro. Profesori, ne znam šta je pitaju. Oni samo gledaju u nju, verovatno. Kome si se ti do sada najviše divila u životu i ko su ti bili uzori? Jel si imala neki uzor za bilo šta? Pa nisam imala uzor. Ovde u Srbiji mogla bih da izdvojim par poznatih ličnosti koje mi se dopadaju. To je, na primjer, Jelena Karleuša ili
Eto, jedino ona u stvari. Aha, aha. Njoj se i diviš, pretpostavljam, i ona ti je uzor. Ona mi nije uzor, ali dopada mi se kako izgleda. Dopada ti se fizički kako izgleda, da. Hvala što si došla, pošto smo toliko mogli da vidimo tvojih fotografija u novinama i uglavnom na društvenim mrežama. I veruj mi, svi su, kad si trebala da dođeš, se pitali kako izgledaš u prirodi. I svi su jedva čekali da dođeš da bi te videli. Sad možda nije lepo da ja pitan goste da li imaju neki komentar. Ti si rekao ima neki komentar da je ona preterala, ali to je njen izbor. Ona je to birala. Neću ja da komentarišem nju, to ona niti je moj godine, ništa. Da sam ja u njenim godinama, ja bi ju tačno iskomentarisao. I meni se onda kao momku ovakva ne bi svidela. E, dobro, ako svako ima. Ja sam iskomentarisao. Da, a Ivanu? Stađe, možda je mnogo lepšo da nije, sad ovako nije poštano ti krajine. Ja nemam ništa protiv ovoga, stvarno. Jako mi je čudno kad je pogledam, jer ovo još nisam vidio ovako nešto. Pa ne, mislim, u pozitivnom smislu. Ovo ti komplimenti dođe ovo. Da, jesu, stvarno. Ivane, nemoj da lažeš, gleda 3 miliona ljudi gleda. Ne, ne lažem, ne lažem, majke. Pa ne, ja znam, Ivan te posmatra kao fenomen. Ti posmatraš kao fenomen. Da, stvarno tako. Ali nemam stvarno protiv toga ništa. Ako je ona sa svojih 23 godine odlučila, odnosno već sa 16-17, koliko sam skapirao da je prvu operaciju radila, ako si to želela u tom trenutku i ako nastavljaš to da radiš, to je tvoj izbor. Izvini, to je moje sledeće pitanje. Ili imaš još neku estetsku korekciju u planu? Da. Čega? To pre obave. Ma pre rako. Koju, Tijana? Ja mi se treba usne da povećeš. Da, i ja isto. Kaži, izvini, pusti. Ali da je ona doktorirala atomsku fiziku. 23 godine ja bih prišao sad i poljubio ruku i rekao... Pa kako atomska fizika? Ona završava višu poslovnu. Svako bira ono što želi. Kažem da je doktorirala atomsku fiziku 23-4 godine, ja bih rekao svaka čast. A ovako nećeš da je čestitaš? Ovako možda lepiš da hoćeš, ako imaš para, možeš svaki dan da lepiš po nešto i da lečiš inašta. Dobro, Rako, krenu si leđa Maji. Ja, nikad, u životu. Izvini, Tijana, koju sad planiraš? Evo, i Milića zanima to. Koju planiraš? Kao čevoj čovjek. E, tiho. Gentleman, Rako, budi. Zadnjicu. Aha, zadnjicu. Pa šta fali zadnje? Mogu da vidim tvoju zadnjicu? Ne. Ne, a šta fali, izvini? Pa, ne fali ništa, ali uvek može bolje. Uvek može bolje, dobro. Sad mi reci, bit će puno devojčica i mama koji će da te gledaju večeras. Dobro. Jel misliš iskreno onako, sad sutra ćeš i ti da budeš mama, možda ćeš da imaš ćerku, jel misliš da si im dobar uzor ili ne? Pa, zavisi kako kome. Pa, ćerkama svojim, ne kako kome. Devojčicama, ne, devojčicama koje te gledaju. Pa, možda da, možda ne. Verovatno većini ne. Zato što je u Srbiji ovde puno predrasuda i tako je trenutno ovde, ali možda kasnije. Misliš da si negde u Americi da to ne bi uopšte bilo toliko zapaženo? Ne. Da. Zato što je to tamo sasvim normalno. E, to te mnogo koštalo? Cijela ta situacija. Jesu. Recimo, su ti mama i tata pomagali verovatno da to isfinansiraš? Pa jesu u većini. U većini slučajeva. Jesi jedinica? Jesu. A, pa znači oni sve daju za svoje dete, pretpostavljam. Naravno. Jesi ti srećna? Tako, kakva si danas, jesi srećna? E, pa to je najvažnije, jedan aplauz za nju, kakva god. Puno ti hvala. I onda javit ćeš nam kakvi su bili komentari posle ove emisije, jel hoćeš? Hoću. E, puno ti hvala još jednom.